To je novi kulinarski izazov. Hajde da vidimo ko će danas da kuva. Starija sestra Miley, a baka i šef. Svako će praviti jelo u svom stilu, a zatim će Danny probati svako jelo i izabrati pobednika. To će biti jako zanimljivo. Ostanite sa nama. Dobrodošli. Odlučio sam. Hoću sladoled. Dobro, dragi. O, Miley, šta to radiš? Šta je bilo? Ups, izvinjavam se. Slučajno sam. Miley, zar te ni sramota? Izvinite, još jednom nisam htjela. Okej, počet ću da kuvam. Opa, štapić za sladoled. Imam ideju. Stavit ću ga u limenku sa fantom, a fantu ću staviti u frižider. Da, napravit ću voćni led od fante. Super. A meni će trebati aparat za pravljenje sladoleda. Unutra ću sipati pavlaku, a zatim ću narandati zaleđene jagode. Da, tako je. Zatvaram i uključujem. Ostalo je sačekati dok se sve promeša. Mislim da je dovoljno. Stavit ću to sve u kesicu za fil. Tako je. Zatim ću iscediti svoj sladoled u specijalnu činiju. O da, ispalo lepo, ali moram i sam probati. O, prelepo. Ja sam zadovoljan, ali to još nije sve. Dodat ću slatkiše. Naprimjer, ove slatke konfete. Da, ispalo divno. Ja sam genije. O, kako lepo. I meni trebaju konfete. Uzet ću to. Gdje su moje slatkiše? Šef nije primetio. Super. Treba promešati sve konfete. Sipat ću sve u jednu činiju. Odlično. A sad ću izvaditi svoj sladoled. O, već je spreman. Ali, kako da skinem ovu limenku? Da, uspela sam. A sad ću umočiti sladoled u ove konfete. Wow, ispalo je prelepo. Pogledajte, Danny će biti oduševljen. Bako, vidi šta sam napravila. O, Miley, svaka čast. Dakle, ja ću imati klasičan sladoled. Došla mi je dobra ideja. Sad ću iseći naranđu na 2 dela. Tako je. A sad ću izvaditi unutrašnjost. Tako je. A u koru ću staviti malo sladoleda. Divno. I ukrasit ću sve kokicama. Ali ovdje nedostaje slatke face. Da, tako je bolje. I uši. Pogledajte. Zar to nije prelepo? Danny, probaj brže. Prijatno, dragi. Wow, sve izgleda tako dobro. Počet ću od ovog. Jo, to je bilo ukusno, ali sladoled mi je ispao. Dobro, probat ću ovaj. Izgleda jako slatko. Kakav je ukus? Sladoled sa kokicama. To je dobra kombinacija. Ovaj sladoled izgleda najbolje. Baš mi se sviđa. Odlučio sam. Šef je pobedio 100%. To pobeda je moja. Nisam ni sumnjao. Šef je najbolji. Tako sam gladan. Hoću da mi napravite sendvič, jel može? Hajde, verujem u vas. Iznenadite me. Važi, ja ću napraviti slatki sendvič. A prvo ću istopiti žvaku. Ja koristim samo roze žvaku. A sad mi treba vatra. Da. Vreme je da istopim ove žvake. Odlično mi ide. Miley, to je opasno. Šta radiš? Stavi barem kacigu. Da, tako je bolje. Hvala, bako. Skoro sam završila. Eto, žvaka sam istopila. A još imam vafle. Bacit ću na tanjir. Tako je. A sad ću sipati žvaku. To će biti punjenje. Imat ću nekoliko slojeva. To će biti jako ukusno.
Zanimljiva ideja, Miley. A ja rendam sir. Treba ga obojiti. Uradit ću to uz pomoć povrća. Da, to je prirodna boja. Pogledajte, napravila sam zelenu boju. A sad ću napraviti crvenu. Eto, ispalo je divno. A sad mi treba hleb. Evo ga. Napravit ću rupu unutra. A sad ću sipati sir različitih boja u sredinu. Tako je. Sve spremno. Stavit ću svoj sendvič u toster. O, šta je to? Jao, izvinite, nisam hteo da vas uplašim, bako. Neću više raditi tako. Treba iseći krastavac. Da, tako je. A sada paradajz. Odlično mi ide. Zatim šunka i ketčap. To će biti jako ukusno. Zatvaram sve lepinjom i to je to. Sada ubacujem jezik od šunke i oči od maslina. Napravio sam zmiju, pogledajte. O, bako, hvatajte. O ne! Hvala ti, draga. Ja sam napravila sliku u ramu. Cvetić od sira. Prijatno, Deni, možeš da probaš. O, tu je zmija. Sad ću probati. Ništa posebno. O, šta je ovdje? O, kako slatko. To je cvetić. Sad ću ga probati. O, to je sir. Volim sir. Da, sviđa mi se taj sendvič. Ekstra. Idemo dalje. O, što je to? Vafle sa nekim sirupom. Sad ću da probam. O, pa to je žvaka. Nisam očekivao to. Mogu čak i balon da napravim. Kako zabavno. Rešeno. Miley je pobedila. O, ozbiljno. Pobeda je moje, to. A sad sam žedan. Napravite mi ukusnu limunadu, jel može? Naravno, Deni. Počet ću od voća. Dakle, stavit ću sve u šejker i dobro potresti. Da, jagode moraju dati sok. Zatim ću dosipati u kalup u obliku ribica. Da, to će biti jako slatko. Zatim mi treba sok od borovnice. Tresem. Da, mislim da je dovoljno. Sipat ću i to u kalup. Zatim sok od grožđa. Da, uradit ću sve isto. Odlično mi ide, ja sam pravi majstor. Sipat ću i to u kalup. To je to. Šejker mi više ne treba. Treba mi sprej za hlađenje. Zaledit ću sok u kalupu. Eto, napravio sam led u obliku ribica. To je preslatko. O, šta je sa vama? Je li to zbog mene? Sad ćeš dobiti batine, šefe. Jao, ne osjećam ruke. Valjda sam se ugrela. Ali ne mogu da otvorim ovu flašu. Hajde, otvaraj se. Hajde. Dobro, koristit ću nož. O ne, sva sam mokra i kole svuda. Ovo nisam očekivala. Jao, šta da radim? Ako prevrnem flašu, ona neće da curi. Sad ću sipati kolu u blender, a zatim ću dodati žvaku sa ukusom kole i žele bombone obavezno. Zatim zatvaram blender i uključujem. Sad će se sve promešati. Da, super. A sad mi treba aparat za šećernu vunu. Unutra ću sipati pucketave bombone sa ukusom kole. O, da, to će biti baš moćno. Pogledajte, napravila sam šećernu vunu sa ukusom kole. Miris je divan. To će biti ukras za koktel. Divno. Jao, Miley, svaka ti čast. A tvoja baka je napravila limunadu. Ostalo iscediti limunov sok. Da, to nije teško. Odlično mi ide. O, je li to limunada? Da, ali gledaj svoje posla. Moje oči! Bako, jesi poludela? Okej, nastavit ću da kuvam.
Stavit ću u akvarijum sve slatke ribice. Promešati. To je to. Moj koktel je spreman. Deni, možeš da probaš. Završili smo. Prijatno, dragi. Probaj. Wow, naravno. Tu ima toliko svega zanimljivog. Ovo vidim prvi put. Wow, vuna se istopila. Sad ću probati ovu limunadu. Pa to je kola. Sviđa mi se. A sad ću probati ovaj koktel. Kako zanimljiva čaša. A šta je unutra? Ribice? Nije nešto. Dobro, idemo dalje. A šta je ovdje? To liči na ono što sam crtao. Sad ću probati. Miriše na limun. Kako osvežava. Baš mi se sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. Šta? Baš mi je drago. Hvala, dragi. Ako vam se dopao naš video, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao, drugari.